Comunque non si doveva stare, cioè con la salute che potete guardare. Pivo, cosa fa questo? No, visto che proglašavali ličušću prve decenije 21. veka, ono po čemu će između ostalog ostati upamćen jeste autentična metaforika političkog govora. Dr. Zoran Đinđić se izražavao jednostavno, promišljeno i slikovito. Njegov govor bio je samouveren, sugestivan i efektan, a njegovi citati žive i danas. Govorio je, nećemo krasti, nećemo lagati. Ako već unapred sumnjate u svoj uspeh, neuspeh će vam sigurno lakše pasti jer ste ga mudro predvideli. Mi nemamo čarobni štapić, ono što imamo, to smo mi, naše znanje i naše energije. Ako moraš da progutaš žabu, nemoj mnogo da je gledaš, progutaj je odmah. Ako moraš da progutaš nekoliko žaba, najveću progutaj prvu. Jednostavnost, britkost i duhovitost njegovih misli je uvek gađala pravo u centar. Njegove ideje su navodile na razmišljanje, podsjecale želju za promenu, budile nadu za bolje sutra i gajile veru u nove generacije. Zato je jedan od načina da odamo poštu dr. Zoranu Đinđiću upravo ovaj. Održavanje takmičenja u kome učestvuju mladi ljudi, ljudi koji su 2003. godine, kada je ubijen, bili deca. Besede u Zoranovu čast su sjajna prilika da čujemo o čemu i kako razmišlja mladost Srbije, koje je ogledalo njene budućnosti. I ja vam kažem, gledajte u budućnost. Gledajte u budućnost i tamo ćemo se sastati vi i ja. I evo nas već sedmi put u organizaciji Demokratske stranke i fondaciji dr. Zoran Đinđić na večeri besede u Zoranovu čast. Za ovogodišnju temu je izabran jedan od njegovih citata. Reformu u Srbiji mogu da uspeju samo ako osjećanje, nade i volje pobedi nad osjećanjem praznog mudrovanja i cinizma. Zadatak svih takmičara i takmičarki bio je da sroče besede koje ćete večeras imati prilike da čujete i to u trajanju do 3 minuta. Večeras će 10 takmičari i takmičarki iz Kragujevca, Topole, Aranđelovca i ostalih gradova imati priliku da pokažu svoje retoričke veštine. Najbolji ili najbolja od njih učestvovaće u polufinalu 4. marta u Nišu, a nadamo se i u finalu 12. marta u Jugoslovenskom dramskom pozorištu u Beogradu. O tome ko je najbolji besednik ili besednica, na kvalifikacionom takmičenju odlučivaće žiri. Pozdravimo ih. Gospodin Dragan Šutanovac, ministar odbrane u Vladi Republike Srbije. Gospodin Branko Cvejić, glumac. Sloboda Milosavljević, savjetnik Privredne komore Srbije. Gospođa Jasmina Predojević-Simović, doktorka hemijskih nauka. Gospodin Branko Simović, profesor istorije. Žiri će ocenjivati kvalitet besede, originalnost izvođenja, jasnost poruke i reakciju publike. Sada bih vas zamolila da svi isključite vaše mobilne telefone i možemo početi sa takmičarom. Takmičar pod rednim brojem 1 je Nikola Belojica. Rođen je 1990. godine. Nikola je student, a motiviše ga jaka želja da Srbija postane ravnopravna članica evropskog društva. Naziv njegove besede je Beseda u Zoranovu čast. Nikola, izvolite. Koji još verujete u bolje sutra,
Za početak ću samo da vam kažem ono što već svi znamo. Vreme je teško. Možda je najteže do sada. Krize je zahvatila mnogo moćnije države od nas, ali mi moramo da ostanemo racionalni. I što je najvažnije, moramo da ostanemo hrabri i da preduzmemo važne korake zarad naše budućnosti. Moramo da ostanemo hladni i da ne pokleknemo pred lažnim obećanjem onih naprednih koji nemaju šta da izgube, pa se i ne plaše da obećavaju brda i doline. Mi koji smo nekada bili u prilici da se borimo i da nešto postižemo, a ne samo da pričamo u prazno, mi znamo da se uspeh ne postiže brzo i da nema idealnog recepta za bolje sutra. E zato je Zoran voleo one dobro. Jer one mogu na jednostavan način da pokažu realnosti i put. Da li se sećate one o zecu i kornjiću? One gde je zec kvalisavi stvor i zadirkuje kornjaču izazivajući je na trku. Sećate? A da li se sećate i toga da je taj kvalisavi zec izgubio tu trku jer je mislio da ima vremena na pretek? Sećate se? Onda sigurno znate da je ovo priča o talentovanoj, ali i nedoslednoj Srbiji koja često misli da će nešto lako postići. Da može u svakom trenutku malo da odmori, ne razmišljajući o tome šta će biti ako se ponovo uspava. Dami i gospodo, mi živimo u 2012. godini. A još uvijek pričamo o prvom, drugom i nekom od prošlih ratova. O tome ko je manji ili više kriv. Da li je neko dovoljno patriota i da li je onaj ko se bori za promene izdajica ili je reformator. E, nekada smo živjeli u mraku, bukvalno rečeno u mraku. Onda smo krenuli u pravcu reforme. Pravcu reforme, zapamtite, pokrenuli smo. I taj maraton još uvek traje, ali čini mi se da su se neki od vas pomalo umorili. Ako ste se umorili, morate da znate da, ako se svi povučemo u neki ćošak zbog svih loših stvari koje su nam se desile, nikada nećemo moći da rešimo probleme koje imamo, kao što su korupcija. Nećemo moći da reformišemo obrazovanje, zdravstvo, sudstvo i smanjimo nezaposlenost. Bez obzira ko si, šta si, odakle si, svi hoćemo da imamo evropsku platu, da imamo uređenu državu, a da zadržimo naše vrednosti. I zato ne smemo da odustanemo od reforme. Ne smemo da se plašimo da ćemo nešto izgubiti, jer sve što gubimo je vreme. Reforme mogu da ugroze oni koji samo kritikuju i oni koji pokleknu pri prvom padu. Ja ne želim samo da kritikujem. Ja želim da pomognem i da prihvatim odgovornost. Srbija nije dobila status kandidata. Ali to ne znači da Srbija mora da stane. Srbija ne sme da stane jer mi smo Srbija. A Srbija mora da se menja i da napreduje. Danas su pred nama dve mogućnosti. Danas je potrebno samo jednu odluku doneti. Možemo da odlučimo da preživljavamo, a s druge strane možemo da odaberemo da uspemo. Ovo je prilika da uradimo nešto važno i zato nam je važan svaki korak koji ćemo napraviti. Zato nam je važan svaki san koji imamo jer postoji šansa da ga ostvarimo. Mi ne možemo više da živimo tako što ćemo čekati da dobijemo na lotovu. Nama treba sigurna budućnost i zato nije dovoljno samo da se nadamo. Mi moramo da radimo da bi reforme uspele. Samo tako ćemo biti bliže jednoj prihvaćenoj, miroljubivoj i uspešnoj Srbiji. Zato donesite dobru odluku. Ja tražim od vas, od svih vas da istrajete. A najviše tražim to od mladih ljudi. Mi smo ti koji će nastaviti. Mi smo najveći kapital koji ova država ima. Jer ako ljudi ne istraju, ako reforme stanu, plašim se da će Srbija opet zaspati. Plašim se da će stati. Zato se sada na demokratski način borim za mir. Za stabilan život. Zbog sebe, zbog svoje porodice. Mi danas biramo između prošlosti i budućnosti. Ja sam za budućnost jer neću dozvoliti da naša deca strahuju i žive u mraku i skloništu kao mi 99. godine. Zato ljudi morate da se borite. Imajte nadu.
Imajte volju, budite istrajni, budite uporni i zapamtite da nikada ne odustanete. Tome nas je Zoran učio. Hvala vam. Bogdan Ristić, rođen je 1993. godine. Bogdan je gimnazijalac, a na takmičenje se prijavio jer želi da se čuje glas mladih, da u jednom takmičarskom ambijentu iznese i brani svoje stavove. Želi da pokaže da mlada Srbija ima snage i volje za promene, ali i da besedi u čast velikog vizionara i reformatora. Naziv njegove besede je "Jedino menjajući sebe, promenit ćemo i svet". Bogdan, izvoli. Se obično kreće tamo gde ga mi usmeravamo. Plovi rekom koju mi izaberemo. Jedra mu pune vetrovi kojima se mi okrenemo, a veslari tog broda smo svi mi. Vi se sigurno, kao i ja, pitate kud se danas kreće poljuljani srpski brod. Na koju se stranu krma nagnula? Plovimo li pravom rekom? Duvaju li povoljni vetrovi po naša jedra i imaju li veslari naši dovoljno snage da se do cilja otisnu? Snagu, iako imaju, ništa je bez volje. One volje koja pokreće planine i čiji se vidici daleko do pučine protežu. A volja je ona pokretačka snaga u svima nama. Hajde da se osvrnemo na situaciju u kojoj je naša Srbija danas. Pre mnogo godina Davičo je napisao: "U blatu smo među patkama i svinjama, a Srbija nas hrani postom, bajkama i uspavankama." Nije potrebno puno znanja da bi se shvatila ozbiljnost problema. I ko nam danas može pomoći? Ko nas može povesti u svetliju budućnost? Mi sami. Da, mi koji ćemo velike reforme započeti od sebe. Nije nam potrebno prazno mudrovanje i cinizam, već svest da početak svih reformi mora biti u nama. Jedino, menjajući sebe, svoje radne navike, životnu okolinu, promenit ćemo zaista i sistem. Reformisat ćemo sve ono što ne valja, a vodilja će nam biti oni svetli primeri koji su zasijali na plavom evropskom nebu. Reći će neki možda danas da snage za promene posustaju i da su nas reforme pomalo umorile. A ja želim da vas sve još jednom podsjetim da se Feniks iz pepela izdigao, da je raspeti Hrist vaskrsao i da se zaboravljena Srbija 1918. ponovo probudila. I ne samo probudila, već i postala blistavi primer svoje Evropi kako se sloboda i otadžbina vole i brane. Pa gde je onda naša nada danas? Nada su Tesla, Milanković, Pupin i mnogi drugi naši sunarodnici koji su reformisali istoriju sveta. Ako su oni uspeli da promene svet, zašto mi ne možemo Srbiju? Zašto da mi nemamo tu snagu danas? Znate i sami da reforma znači preobražaj, preuređenje radi popravljanja i usavršavanja. Pa zašto se onda neki i danas plaše tih reformi? Samo ako osjećanje nade i volje nadvlada u nama, ostavimo se praznih reči i cinizma, doći ćemo neminovno do boljitka. Boljitka koji svi već dugo čekamo. To bolje sutra je u stvari danas, ovde na ovom mestu, a svi mi smo se okupili da bismo pomogli u stvaranju te bolje Srbije. Sedeti sa strane i mudrovati, pa to je najlakše,
Ja pozivam sve te besposlene mudrace da se ostave tog grđavog posla i postanu mornari na onom pobedonosnom brodu koji će povesti Srbiju napred. Njegov razlog za prijavljivanje na ovo takmičenje je želja da pošalje neku vrstu poruke svojoj generaciji i svim mladim i talentovanim ljudima, da urade svoj deo posla kako se nikad ne bi zaboravili ciljevi za koje se dr. Zoran Đinđić borio. Naziv njegov besede je Zašto i zbog čega? Izvoli, Filipe. Dobro večer. Moje ime je Filip Đorđević. Ja sam mladić, star 18 godina, maturant, sportista, entuzijasta i patriota. Mi živimo u zemlji gde većina mojih vršnjaka sanja o tome da ode jedan dan odavde. I budućih intelektualaca ili običnih radnika. Ti ljudi, njih ne treba kriviti, ne treba ih osuđivati. Mi smo svi prvo stanovnici naše planete, a tek onda stanovnici naše države. Granice nisu ništa, no linije u atlasu koje su ljudi kroz istoriju pisali i brisali. Zašto ti mladi ljudi žele da odu odavde? Zašto žele da pobegnu i pronađu novi početak? Odgovor je veoma lak da bi se o njemu dugo polemisao. Žele bolji život, bolje uslove za sebe i svoju porodicu. Žele sve. A u ovoj državi razni problemi nas putani su da toga dođu. Ja njih shvatam. Ja njih razumem. Ali neka ova beseda bude poruka motivacije, ne samo njima, već svim ljudima, da od Srbije ne odustaju. Da ako svi stručni i talentovani od vlast dođu, svi netalentovani podli, kao što automobil upravljen od strane pijenog čoveka, svakom sekundom ide sve brže i brže ka uništenju, tako će naš narod upravljen od strane pogrešnih ljudi sve brže i brže padati u dublji i dublji u probleme. Neka shvate da čak i ako odu i pronađu taj bolji život, taj možda novi početak, da neće zaboraviti odakle su, da neće zaboraviti da njihovi prijatelji dalje žive taj stari život od kog su oni bez borba odustali. Mladi ljudi, pokušajte da promenu napravite ovde. I čak i ako ne uspete, značite da ste barem pokušali. Shvatite da je najgora greška koju u životu možete napraviti da odustanete od nečega bez borbe. Shvatite da je strah najveća mana, a da je hrabro skriveno svima nama. Shvatite da je pametan onaj ko radi što stvarno misli da je ispravno i što stvarno veruje. Shvatite da svaki novi dan zahteva svoje remek dela i da se baš zbog malih stvari događaju one velike. Shvatite da poraz nije nešto najgore što vam se može dogoditi, već sama činjenica da nikada niste ni pokušali. Shvatite da su jednakost i tolerancija sabirci koji su jednaki sreći. Shvatite da niko kroz istoriju koji je dao svoj maksimum nije zbog toga zažalio. Mladi ljudi, budite lideri, budite vođe. U svojim okruženjima, u svojim društvima, budite iskreni prema onima koje predvodite. Ali najvažnije je budite iskreni prema sebi samima. Trudite se najviše kada je to najpotrebnije, a u ovoj situaciji najpotrebnije svakog dana. Neka na kraju bude poruka za vas i shvatite da uspeh putuje samo uz potpunu posvećenost i veliki rad. Pod rednim brojem 4 je Jovana Tomašević. Rođena je 1991. godine. Jovana je studentkinja. Ona kaže da je posle prošlogodišnjeg učešća na ovom takmičenju shvatila da su besede u Zoranovu čast sjajna prilika da se iskažu stavovi i razmišljenja o društvu u kojem živimo. Naziv njene besede je Niko nije tako dobar kako bi mogao da bude ako se malo potrudi. Jovana, izvolite. Ispričam
možda je mislila da zna, možda nije mislila uopšte. Bila je đak za primer, imala je sve petice, uvek je bila spremna da govori na svako pitanje. Svakodnevno je trenirala, bavila se humanitarnim radom, pohađala je razne edukacije, kurseve, seminare. Imala je jasan stav o tome šta želi da bude kada poraste. Znala je da svet u kome živi ima dosta mana, dosta rupa koje treba zakrpiti i videla je koliko taj svet utiče na nju. Utiče na roditeljske svađe. Utiče na kretanje njenih prijatelja po tankom ledu. Vukao ih je život po ulici, huliganstvo, droga, tuče, alkohol zarad nekog statusa u društvu. Plašila se. Tako nekog vremena ta devojčica se osetila neprimetnom, dosadnom, interesantnom pokolinu. Htela je da promeni nešto na sebi i umesto da promeni način na koji je nameštala kosu, boju kose, način na koji se svakodnevno šminkala, stil oblačenja, promenila je svoj svet za pun krug. Pošla je stopama svojih prijatelja. I umesto da shvati da time postala gora nego oni, htela je da dokaže da je u svim lošim stvarima bolje od njih. Počela se izostajanje iz škole, skakala i treninge. Sve ono što je nekada radila postalo je dosadno. A slušanje roditeljskih svađa lako. Njihov razvod je nije ni potresao. Postala je mrzovoljna, hladna. U očima je se nije videla nikakve emocije. Mrzela je sve oko sebe. Ili joj je bilo sve jedno. Tonula je sve dublje. Polagala je na kraju školske godine. Nije uspela da obnovi ugovor. Svi su je podrugljivo posmatrali. A u očima roditelja javila se neverica jer je njihova ćerka nekada bila njihov najveći ponos. A sada je bila sve osim toga. Kada je dodeli paketiće jedne nove godine, Deda Mraz njenog brata pitao šta želi da bude kada poraste, odgovorio je bilo šta, samo da ne budem kao moja sestra. Stajala je pored i čula šta je. Suze u njenim očima označavale su da je vreme da se nešto promeni. I zaista, počela je da uči. Nakon nekog vremena popravila je ocene. Ponovo je potrčala u hali. Zainteresovala se za organizacije, učlanila se u stranku. Zaljubila se. Uzela je aktivno učešće u svetu oko sebe. Međutim, strah da ponovo ne ponovo da upisite. Ali ta rečenica izgovorena one nove godine, samo jedna rečenica, nije joj dala mir. Stvarala je bol u njenim grudima, ali ju je i naterala da traj strah pobedi. I da ponovo bude devojčica koja želi da da svoj maksimum. I danas ta devojčica želi da pokaže mladima da treba da budu glavni glumci u svojim životima. Da su promene sastavni deo života. I da su poželjne. I danas ta devojčica stoji ispred vas. Upoznali ste mene, Jovanu Tomašević. Da li mogu sada ja vas da upoznam? Da li mogu sa vama da menjam one loše stvari? Hajde da svi budemo upola bolji nego što jesmo. Ne! Hajde da svi damo svoj maksimum. Pozivam vas da kad ujutru ustanete kažete stvarno još jedan dan imam šansu da nešto uradim. A ne kada se smrtne da kažete hvala Bogu, još jedan se dan završi. Šta čekate? Ljudi, samo jedan život imam. Hvala. Pod rednim brojem 5 je Bogdan Kočović, rođen je 1994. godine. Bogdan je učenik, gimnazijalac, a motivacija za ovo takmičenje mu je usavršavanje retorskih veština, negovanje javnog nastupa i uspeh. Naziv njegove besede je Vera i nada mogu obuzdati karakter i silinu prirode. Moral. Mogu obuzdati karakter
silinu prirode. Kada bi čovek mogao da menja svoj karakter, onda bi za sebe birao baš onakav kakav hoće, da bi gospodario i bio najbolji od svih. Uzeo bih baš takav. Dajemo li mi šta ili samo uzimamo? Mi se školujemo, usavršavamo, radimo, ali i dalje skrivamo ono što je priroda dala nama. A mi za uzvrat ništa. Zamislite da se obraćate i kažete deci, previše odličnih učenika u školi. Ne možete svi napredovati. Previše vas je zaposlenih. Nema potrebe. Budite siromašni. I kada se sve ovo dogodi, da zbog previše nas odličnih otpadnu slabiji i prepuste se lutanju i nemoralu, kada zaposleni postanu tehnološki višak, da li je onda sve kako treba? Nije. I ne treba da želimo takvu reformu. Da moja strast, tvoj cinizam i naše mudrovanje učine da verujemo da smo pobedili sebe. Zar takav primjer da vam dam večeras? Moguće je da u drugim zemljama postoji život kakav mi ne možemo ni zamisliti. Moguće je da se taj bolji život širi unijom. A mi, kakva je naša sudbina i kakvo je to osjećanje koje imamo? Nemoguće je da ono što svi osjećamo, osjećamo zato što hoćemo. Nemoguće je da nam je priroda baš to dala. A kako smo je vratili? Ubili smo je. Čudi vas ta misao. Osećanje je isto. Uspeli su da od naše otadžbine, naše ljubavi, vere, nade, slobode, majke naše Srbije izgrade prokletu avliju. Na njenom tlu posejali su sebičnost i nemoral. Požnjeli mržnju, poklepu, pakost, cinizam. A znate da Andrić kaže, najteže je izdržati svoju misao i postati čovek. Kažimo dosta! Ustanimo! Krenimo! Borimo se! Pobedimo! Borimo se sa samim sobom! Obuzdajmo karakter! Ne može se piti iz pehara gorčine i mržnje kako bi utajili žed za boljim sutra. Prvo sebe promenimo i time ćemo doprineti čitavoj reformi i prirodi vratiti ono što nam je dala. Odličnik mora biti više jer svi mi imamo pune ruke posla. Ja sam u reformu krenuo. Ovo je dokaz. Vukova diploma. Pitate se kako i ko će nas voditi. Pogledajte! Ovo je naša zvezda, doktor Zoran Đinđić. Iako nije među nama, ostala su njegova dela koja će nam dati svetlost i svu potrebnu snagu mračnim danima. Daće nam svetlost! Da ne pokleknemo pred najvažnijim zadatkom. Obnovimo majku Srbiju. Učinimo je lepšom i svetlijom za nas i buduće generacije.
treće godine. Anka je učenica, ovo takmičenje smatra prilikom da mlad čovek bude saslušan i šansa da svoju viziju podeli sa drugima. Naziv njene besede je Verujem u bolje sutra. Anka i Zora. Prezreli čitav svet i na kraju prezreli sami sebe. Koliko ste puta na ulici uhvatili poglede, prazne poglede prolaznika? Sreli ljude koji više nemaju nadu. Pričali sa onima koji za sve svoje poraze utehu traže u nalaženju alibija. Uvek su za sve drugi krivi. Naš grad je veliki grad, ali samo po broju stanovnika. Po svemu drugom smo mali. Umesto gradiva, profesori me truju politikom. Umesto podstreka da što pre završim svoje školovanje, upišem fakultet i nađem posao, svi mi kažu da ne žurim, jer posla i onako nema. Imam dvostruki alibi. Za sebe i druge. Jedna moja drugarica umire za navijačima, jer su oni hrabri, vole ovu zemlju. A druga moja drugarica ne izbija iz kafića, vrebajući žestoke momke. Sportiste ili neke novopečene bogataše i vlasnike džipova. I obe trpe modrice i batine. I obe se pravdaju time kako je to znak ljubavi. Za njih je jutro bez modrica svetla budućnost. Na pomen po Evrope moj komšija momentalno menja svoj izraz lica. I hrabro izjavljuje kako bi se rado poigrao sa majkom dotične. A ćerku je poslao u Rim, na studije. Jedan starac iz mog kraja na pomen Nemačke odmah psuje Hitlera i što ih je napravio sve u toj Nemačkoj. A novac prima od sina koji mu šalje iz te iste Nemačke. Svet ne možemo da promenimo ako ćemo plakati nad svojom sudbinom. Vajkati se kako su uvek drugi krivi. Imam jedan život i zato sam ovde. Da vas podsjetim da je život najlepše što može da se desi. I da je samo ignorisanje života neka vrsta smrti. Ne dajmo li da pobedi. Ovo je dan kada svako od nas treba da počne neku novu priču. Da uradi koliko može, da proba da razume. A ne da osuđuje. Teško je. Ali samo tako ćemo vratiti osmeh na naša lica. A tim osmehom zasjenit ćemo Evropu i čitav svet. Imam volju, imam nadu. Još ste mi samo vi potrebni i pobeda je na dohvat ruke. Hvala, Anka. Takmičar pod rednim brojem 7 je Nemanja Jarić. Rođen je 1994. godine. Nemanja je učenik i za svoju motivaciju kaže: motiviše me čovek čije ime nosi ulica u kojoj živim. Motiviše me njegov stepen motivacije i uticaj na nas pored toliko godina od njegove smrti. Motiviše me borba, borba za bolju Srbiju. Naziv njegove besede je Dvoličnost Srbije. Nemanja, izvoli. Suviše je teško pričati priču koja nema kraja. Priču koja ima potencijala, ali nedovoljno optimističkog duha da je prati kroz ova teška vremena. Teško je, a bojim se i nedostižno. Jer nekako previše je teskobe i nepoželjnih sudara koji nas svakodnevno udaraju, koji nas svakodnevno podsjećaju na zlu kob naše prošlosti, koji nas ne vole, a i tekako nas vole. Malo je pravih ljudi, malo iskrenih osjećanja, ali je zato puno potrebe za pričanjem u prazno, tračarenjem i traćenjem našeg dragocenog vremena.
a bojim se i da neka lična satisfakcija nije toliko velika da bih se potrudio. Pa mi je s toga sve jedno. Bojim se da ću opet biti onaj stari Neman, svoj na svom. Bez nade i volje, bez mogućnosti i želje da nešto promenim i da se uhvatim sa životom u koštac. Jer koliko vidim, i ne vredi boliti se. Ko sam zapravo ja? Imam li ime i prezime? Imam li identitet? I kako ga branim u moru postojanja koje me svakodnevno svojim gigantskim talasima šeta i nanosi na okrutno i veliko stenje? Zbog čega sam ja večeras ovde sa vama? Ima li ova moja priča smisla? Ili ovo samo puko prispitivanje ličnosti i još jedna priča u prazni? Da, ima smisla. Ja sam večeras ovde sa vama zato što želim da vam kažem da ono malo pre nisam bio ja. Da je ono bila samo jedna opšta slika društva i ambicija koja živi u svakom od nas ponosom. Ambicija šablonizovanih i učmalih ljudi koji se ne bore, koji se ne trude i ne žele da veruju u ono što nas neminovno očekuje, u bolje sutra. Ali zato uvek sa pregrš doze licemerja i cinizma vrebaju iz pokrajka. A njih čini mi se nikad vlasti. Ja sam odlučio sasvim jasno, bez straha u svoje sobstveno ja, onoga trenutka kada sam video da postoje ljudi koji ruše te limite, koji ruše taj prosek, koji se svakodnevno bore, mukotrpno rade i veruju u ono što misle. Veruju u bolje sutra. Oni prihvataju trenutni poraz, ali ne odustaju od konačne borbe. Video sam ljude koji na minus 20 stepeni čiste naš zatrpani put. I te iste ljude sa osmehom na licu koji ispred balkona dočekuju uspehe naših sportista. Veruju u bolje sutra, jer znaju da je to naša neminovnost. Video sam ljude koji se svakim novim danom opredeljuju za ovu izvesniju i bolju sudbinu, koji upravo žele da budu taj tas i prevaga u našem sistemu i da povedu ovo društvo ka konačnom cilju. Oni žele da učine nešto dobro za svoju državu i svoj narod, jer Srbija, to su ljudi. Srbija, to sam ja, Srbija, to smo mi, a ne neka apstraktna državna tvorevina. I zato, sasvim je izvesno, samo zajedno, snažni i jaki, možemo dospeti do naših cilja. Zato nama treba kapacitet koji opstaje, znanje koje ne isparava, postupci koje obećavaju i ljudi bez cinizma koji se bore i čine dobra dela. Reforme u Srbiji se moraju sprovesti, Srbija ne sme da stane. Ona svakim novim danom mora nezadrživo da hrlja ka svome cilju. Ona mora istini pravo u oči da pogleda. Istini za koju se vredi boriti. Istini o evropskoj Srbiji. Nikolina Vukadinović, rođena 1993. godine. Nikolina je učenica i vrlo je zainteresovana za rad pokojnog doktora Zorana Đinđića, kao i za trenutno političko stanje u zemlji. Nikolina smatra da će ovo takmičenje biti i jedno važno iskustvo. Naziv njene besede je "Loše okolnosti nisu opravdanje". Jako teško za jednu državu. Istovremeno sam odrasla u vreme visoke inflacije i egzistencijalne nesigurnosti. Mojim roditeljima je takođe bilo teško, jer su i sami rođeni u tim teškim vremenima. Istovremeno, vreme u kome danas živimo ne čini se kao posledica razmišljanja niti bilo kakvog zaključivanja. Ljudi često zaboravljaju da bez juče nema sutra. Da bi sutra bilo bolje, potrebno nam je volja, trud, određenost. Tek kada znamo kako to juče implicira današnji dan, sposobni smo da idemo dalje. Uz odlučnost kratkog daha i memoriju sve do sutra gubimo orijentir. Ljudima nije potrebna fraza. Nikome nije potrebno, svima je teško i ko zna zašto je to dobro. Mada, naivnim maskama je isto meru neodoljiva koliko i besmislena tvrdnja da smo nebeski narod. Zašto baš nebeski narod? Možda zato što molimo, čekamo. Čekamo da nešto padne s ovih nebesa, jer su svi drugi izbori uglavnom manje pouzdani.
Teško je poverovati da čovek današnjice, bez obzira na svoje iskustva i umeća, veruje da nas čekaju samo lepe stvari. Da li je to tačno? Da jedna obična laž lepo izgovorena ima veću reputaciju od istine. A samo svesni istine sposobni smo da idemo dalje, jer čovek, a ni država, ne može funkcionisati sa povezom preko oči. Jer čim zažmuriš, sitne duše počinu da manipulišu velikim istinama i to je svet u kome živimo. A tebi nije potrebna nikakva uteha, jer će ti više svakako značiti savet. I nije ti potreban niko ko će ti rešiti problem, sam ćeš ga rešiti. A svako odlaganje za sutra jeste korak unazad. Svoju zemlju ne voliš tako što pošto pota druga ne volja, niti tako što pobegneš iz nje. Možda živiš u teritorijalno male zemlji, ali ona nikako nije premala za tvoje velike korake. I plitkost jeste jednako loša osobina koliko i licemerje, jer licemeran čovek čini loša delo sa ciljem, dok plitak čovek srlja, napada, bez osnove. A takvih je nekako sve više. I njihovo ulagivanje masama ima svoju cenu. Šta kada svi problemi zapucaju na vrata, nema ko da ih reši? Šta ako niko nije svestan toga koliko je loš jer nije imao dakle pouzdano da čuje? Šta ako ljudi ne znaju da treba da preduzmu nešto, da preduzmu nov korak i iskoriste svoje zapostavljene potencijale? Možda tada bude kasno. Možda je bolje da se probudimo pre nego što dotegnemo dno. Rednim brojem 9 je Aleksandra Jovanović. Rođena je 1986. godine. Aleksandra je diplomirana inženjerka arhitekture. A motivacija za ove takmičenje je mogućnost da javno kaže ono što misli, inspirisana vizijom doktora Zorana Đinđića. Naziv njene besede je Motika. Aleksandra, izvolite. Volim da spavam. Valjda je tako zato što volim slobodu. San je za mene zona bez granica, prazan prostor mogućnosti, beskonačnost, trenutak, a u stvari večnost. San je najbolje oružje za odbranu od realnosti, dobro je za vreme u kome živimo, besplatno. Ne zamerite meni, devojci od 26 godina, koja se uspavala, zamrla na trenutak, zato što kunja, kunja u bunilu i ne želi da se probudi sutra, koje će biti gore nego danas i juče. Možda detonacije, radijacije i erupcije drmaju tlo pod našim nogama, pa svi mi na ramenima nosimo pomućene umove. Običnom smrtniku, čoveku sa tendencijom da tuđe nešto mora biti merilo za uspeh, je možda samo pravda uporedna razlika. Možda je kao reč jednaka alternativa. Ljudi, uđimo u svet istinski zrelih i odgovornih. Dajte da osvetimo te zapuštene i zamračene ulice i sokake. Uzmimo u ruke motike da bismo se najeli hleba. Ko prvi iskopa red dobit će dva. Učinite da komparacijom stignemo do cilja, takmičimo. Kada bi postojao stimulans, nagrada za najbolje, tek bi se tada istakli oni čije su ideje i mogućnosti amputirani sabljom nemorala, malovređanštine i neistine. Dovoljno je za početak ostati pod ovim parčekom neba i udisati isti ovaj vazduh koji su udisali naši preci, a ne pobeći od sebe i svojih dana i živeti neke tuđe živote u nekoj tuđoj zemlji. Iskreno, ne bi valjalo da na sopstvenim cipelama raznosimo srpsku zemlju i tako oplodnjavamo močvari iz garišta, već da okopavamo tu gde jesmo. Dajte mi motiku, bez alata ne mogu ni započeti svoj red u njivi. Ako budem najbolja, obećavam, onaj jedan hleb ću pojesti, a drugi ću prodati i kupiti još jednu motiku i dati je nekom novom kopaku. Dok ne dobijem svoj alat, moje ideje ne važe. Do tada je za mene laku noć. Odem da sam.
brojem 10 je Bojana Lazarević. Rođena je 1987. godine. Bojana je apsolventkinja. Na ovo takmičenje se prijavio jer želi da mislimo doktora Zorana Đintića da krila, da poleta u zadani budućim generacijama. Ona smatra da će naša deca, kao što je obećao doktor Zoran Đintić, u zemlji i živeti u zemlji i svetu jednakih šansi za sve. Naziv njene besede je Budućnost pripada onima koji veruju u lepotu svojih snova. Bojana, izvolite. Želela bih da svoj san, koji sanjam već duže vreme, pretočim u stvari. Bilo bi to na dar svim dragim ljudima koje poštujem i volim, a za koje pouzdano znam da su ambiciozni, radni i spremni da ova zemlja postane zemlja jednakih šansi za sve. Vekovima naši preci teže evropskim vrednostima. Srbija i duhom i tradicijom pripada Evropi, bez ikakvih predrasuda i suvišne demagogije. Moja zemlja može biti rasadnik svih kulturnih dobara. Neki kulturno-istorijski spomenici su već deo svetske kulturne baštine. Nerado se sećamo godina izolacije. Samoća jedne države je poniženje za njene građane. Što se mene tiče, bilo, ne ponovilo se. Doktor Zoran Đinđić tvrdi da reforme izazivaju strah i bole. To je upozorenje i apel narodu da već jednom prerastemo tu kolebku straha. Moramo raditi. Zoran je želeo da vidi marljive ljude u Srbiji koji rade 24 sata dnevno i Srbiju budniju nego ikada u istoriji. Treba postaviti ciljeve i osmisliti strategiju. Kao što lepo reče naš narod, um caruje, snaga klade vanje. Treba prihvatiti i ono što se ne može promeniti, a ja bih rekla zaustaviti. A reforme sigurno neće, jer od njih nam zavise životi ljudi čiji sistem je porušen kao i budućih naraštaja. Cenimo druge da bismo bili cenjeni. Cinizam i osvetoljubivost čine nas hendikepiranim kao narod. Samo hrabri i budni ćemo sačuvati Srbiju. Ako poštujemo savremenike, sutra će oči njihove i naše dece gledati u nas sa poštovanjem, jer čovek požnje ono što je sam posejao. Postoje različiti sistemi i države, ali ako sudbine ljudi određuju isključivo vođe i zakoni, tu nema države. Sudbine ljudi su njihovi životi, odluke i nade. Potrebno je samo malo ljubavi, da vekovna mržnja prema komšijama, susedima, nacionalnim manjinama zauvek nestane. Samo malo ljubavi i mnogo dobre volje. Ja znam da je podlupost promjena u tome što su uvek iznenadne, haotične i menjaju nam živote. Znam da slike nisu uvek tako sjajne i da sve još uvek nije završeno. Ali nastavimo tamo gde je Zoran stao. Jer on sigurno nije želeo da izgubimo na našem nacionalnom identitetu, već da što je najmanje moguće izgubimo, a što je više i bolje moguće, dobijemo u ovoj tranziciji. Sama reč priznajem drugo zvuče. Put je dugačak i treba ga ići slediti. A posledice promjena koje je moguće nekako ublažiti. Ljudima je potrebna nada, vera i snaga, a sve ostalo se nekako nadomesti i stekne. Kao što su veliki filozofi govorili, citirat ću Marka Aurelija, šta god da neko učini ili govori, ja treba da ostanem dobar čovjek. Kao da zlato, purpur ili smarag neprestano sebi govore. Šta god da neko uradi, ja treba da sačuvam sopstvenu boju. Tako i mi. Čuvajmo svoje boje i boje naše zemlje. Radimo isto što i naši susedi. Budimo generacija mladih talenata koji će učiniti sve da naša zemlja bude ukras na karti Evrope.
projekciju 20-minutnog filma koji je prikazan na prošlogodišnjem finalu Besedka. Predsjednika žirija, gospodina Dragana Šutanovca, da proglasi pobednika ili pobednicu današnjeg takmičenja. Način, ali sa, verujem, istom vizijom i sa sličnom energijom. 60. godina prošlog veka predsjednik Amerike Kennedy rekao je u Americi u jednoj vremenu krize: ne pitajte šta može Amerika da uradi za vas, već se pitajte šta možete vi da uradite za Ameriku. Kada je došao na poziciju premijera, Zoran Đinđić je malo promenio tu izreku i rekao: ne pitajte šta može Srbija da uradi za vas, pitajte se šta vi možete sami da uradite za sebe, a Srbija je tu da vam pomogne i da vam pruži šansu. Prošle godine smo imali besede sa temom: pre nego što baciš kamen na drugoga, zapitaj se šta si ti učinio. Juče sam dobio kritike kada sam rekao: nego što kritikuješ lokalnu samoupravu i državu, očisti sneg ispred svoje kuće. Ono što je važno reći, što u svim ovim besedama sve vreme se provlače kao nit, i što je dobro, da smo svesni da ne možemo menjati ni državu ni društvo, ne možemo menjati poziciju Srbije u regionu, niti u svetu, ukoliko ne menjamo sami sebe. I svakako da, kao oni koji smo uvek kritički okrenuti prema drugima, a prema sebi najmilosrdniji, mislim da je to u stvari i najjača poruka sa ovih beseda, to je da su mladi ljudi koji danas prate misao Zorana Đinđića svesni da moramo menjati sebe, usavršavati se, činiti svakoga dana sa puno energije ono što nam je cilj zacrtan dan ranije. I tačno je da kritika je uvijek dobrodošla, ali kritiku da biste uputili morate i sami biti podložni kritici i morate sami pogledati sebe u ogledalo i reći:
šta ste vi učinili, šta je vas kvalifikovalo da upravo vi uputite kritiku nekome drugom. I koliko svako jutro se probudimo sa energijom neophodno da menjamo sebe, taj dan će biti uspešan i za državu, i za društvo, i za sve nas zajedno. I moram da kažem da nismo imali lak posao i da smo konstatovali da kako godine prolaze, tako da su kandidati sve bolji. Ali ono što je meni negde čak i važnije od samog utiska koji je često mamio aplauze, to je poruke koje su danas ovde izrečene i koje će, nadam se, da se prošire kroz Kragujevac i kroz region i kroz celu Srbiju, koje će do 12. marta naći put do svakog mladog čoveka u zemlji da se zapita sam šta je to što on može da učini za sebe, za svoju porodicu, svoje društvo, razred, školu, fakultet, na kraju krajeva za državu, u celosti. Najgore greška, citirat ću jednog od besednika, je da odustanemo. Nemamo pravo da odustanemo. I kada je većina protiv promjena, i kada većina želi pozorište, ali ne u svojoj kući, nemamo pravo da odustanemo. Jer da smo odustali, danas ne bi imali ni Nikolu Teslu, ni Milankovića. Zamislite Srbiju u kojoj se sprovodi referendum za izmenu pravopisa koju je predlagao Vuk Karadžić. U to vreme optuživan da je strani plaćenik, domaći izdajnik, nemački špijun. Ne bi imala šansa ta reforma da se pitala većini. I zato morate biti lideri u svakom segmentu svog života. I ne morate imati Vukovu diplomu. Možete biti lideri i bez Vukove diplome. Vukova diploma... Vukova diploma je odlična. Ali nema i ni Novog Đokovića. Najbolji na svetu. Aplauz Novaku Đokoviću. A ne onima koji nemaju Vukovu diplomu. Ovo kažem zato što Srbiji danas, na svakom mestu, trebaju lideri. Srbiji danas trebaju vođe. Srbiji danas ne trebaju pastiri koji jure za stadom, već oni koji predvode. I često smo slušali kako su heroji oni koji su vikali za mnom, a ne juriš. I ukoliko vi, kao mladi ljudi u Srbiji, shvatite da je to veoma važna vrlina, utoliko će svima nama i danas i sutra biti lakše. Reforme se ne mogu sprovoditi samo od sebe. Reforme ne mogu sprovoditi ljudi koji nisu hrabri. Reforme ne mogu sprovoditi ljudi koji nisu spremni da preuzmu rizike. Ali u 21. veku u Srbiji najveći rizik je ne rizikovati. Ukoliko nemate hrabrosti da se suočite sa problemom, ukoliko ne vežbate da ga pobedite, ukoliko nemate viziju šta sledi nakon pobede tog problema, ukoliko ste spremni da predvidite propast, onda ćete sigurno biti na putu propasti. Najžalostnije je što ima onih koji upravo to čine, predviđaju loš rezultat, ne učine ništa da taj rezultat bude bolji, a onda budu srećni što su bili u pravu da će rezultat biti loš. Takvi ne možemo biti, jer ukoliko budemo takvi, naprosto nema nam spasa. Kad kažem nema nam spasa, ne mislim da će neko nas da makne sa zemaljske kugle. Naprosto nećemo biti narod koji će biti poštovan, jer uzajamno se ne poštujemo. I po pravilu navijamo za slabijeg. Ne pitamo se da li je taj slabiji slabiji zato što je manje vežbao, manje učio, izlazio, dan gubio, gubio vreme, već i nama to simpatično, jer negde prepoznajemo sebe, da će i nas neko podržati ako mi budemo slabiji, pa onda je to sve skupa, slab sa slabim, Bog te veselio. Tako nije. I
Žao mi je što mi, savremenici Zorana Đinđića, nismo imali priliku da on poživi, da sprovede reforme i da unese u Srbiju onu energiju koju on nosi uvek sa sobom. Ali njegova vizija, njegovo viđenje Srbije živi upravo ovim ljudima koji su pre svega imali hrabrost da stanu pred vas. Ko su osvojili prva tri mesta, želim da znate da smo se preglasavali. Da svi više manje imaju određen broj bodova, svi su na neki način pobednici, već su lideri time što su stali pred vas i ne bih želeo da bilo ko bude nezadovoljan. Jedan ovoga puta je najbolji, ali kažem, svi su podjednako dobri. Treće mesto osvojila je Jovana Tomašević. Ali beseda za koja za mene liči najviše na Zoranovu je Nikola Belić. Bogdanu želimo puno sreće u polufinalu 4. marta u Nišu i nadamo se da ćemo...
Daj Dane tu mikrofon, daj Dane tu mikrofon, neka onda radi za sve, da čovjek gleda u... Mi prvi put Dane, ovo radim svaki dan, nikad nisam smetio. Dane, hoću samo polako. Samo, ili ima RTK neki ovdje? Na gore. To je. Smo se mi aktivirali. Da je najbolji bio, da? Ja nisam rastu s njega. Izvolite, ajde. Evo idemo sami. Izvolite u sali. Dakle, gospodin ministar Majkić, da čujemo šta je poruka i ove sedme po redu manifestacije koje organizujemo. Pa mislim pre svega da je poruka da u Srbiji sem vizije koje je Zoran Đinđić imao živi i energija koja je upravo ovim mladim ljudima koji su večeras ispunili pozorište u Kragujevcu i koji ispunjavaju sale širom Srbije. Činjenica da više stotina mladih ljudi je kroz ovih 7 godina pokušao da osvoji prvu nagradu govori o tome da postoji među ljudima svest, mladim ljudima pre svega svest o tome šta je Zoran sve činio za Srbiju i svakako da bi oni želeli nastaviti tim putem. I ja sam jako srećan kao neko ko je učestvovao u osmišljavanju jedne ideje na koji način obeležiti upravo ono što je predstavio Zoran. Negdje 2000. godine, to smo videli na jednom od ovih inserata, premijer je rekao, govoreći o izborima koji su tada bili pred nama, da o ovoj zemlji niko nikome ne veruje i da je ovoj zemlji više niko ne veruje. Šta je od tada promenio? Mislim prvo da se ovoj zemlji sada mnogo više veruje nego tada. Da Srbija, bez obzira što se nalazi u jednoj situaciji da čekamo odluku da Srbija grabi ka evropskim standardima i ka upravo onim ciljevima koji su Srbiju motivisali 90. godina da ide u promene. Ono što je važno reći da moramo imati poverenja ako nikoga drugog onda bar u sebe. I nažalost vrlo često ne verujemo i ni sebi i kada krenemo u neki posao po pravilu ne pridržavamo se one Zoranove da kada krenemo u preticanje damo gas, već nakon prve greške odustanemo. I mislim da je to nešto što se u Srbiji mora promeniti i na kraju krajeva ovi mladi ljudi koji su ovde pokazuju da su voljni da te stvari menjaju. Možemo se da pitamo malo o planima za namensku industriju, posebno da smo u Kragujevcu najavili sve planove za rasu kamiona, nego da čujemo malo i o namensku. Kragujevac je izuzetno važan industrijski grad s aspekta sistema odbrane. U Kragujevcu, pored zastava oružja, imamo i zastava kamione, ali imamo i tehničko-remontni zavod koji je posluju u okviru Ministarstva odbrane. Pre svega, svakako, zastava oružje je jedna od najstarijih fabrika na Balkanu i izuzetno važna za grad Kragujevac i moram da kažem da u ovoj godini će imati gotovo 9 puta više posla nego što je imala u prošle godini. Prošle godine je bila izuzetno krizna godina sa nekih 3,8 miliona. Ovoga puta na gotovo 330 miliona dolara ugovora skače promet, ali takođe moram da kažem da još uvek nisu i teško da će biti rešeni u kratkom vremenskom periodu svi problemi koje imaju od zastava oružja koji su uglavnom nasleđeni. S druge strane, drago mi je da u Kragujevcu upravo promovišemo jednu novu proizvodnju novog terenskog vozila koje će raditi zastava kamioni. Očekujem da već u aprilu mesecu se pojavi prvi prototip, a da krajem godine imamo i prva ugovaranja. I najavljujem jedan posao koji je dobio međunarodnu podršku Ujedinjenih nacija i OEBS-a, to je posao koji se tiče skladištenja demilitarizacije municije koje će raditi između ostalih i TRZ Kragujevac. Taj ugovor, odnosno taj ceo posao je vredan oko 12 miliona dolara i već sada imamo određene zemlje koje su donirale novac i koje su najavile donaciju. Ono što je važno reći, mislim da s aspekta sistema odbrane u Kragujevcu će doći do, mislim, jako pozitivnih pomaka. Ima još stvari koje se tiču Kragujevca i vojne bolnice koje želimo da revitalizujemo i takođe da stavimo u funkciju i Kragujevački dom vojske i da napokon u Kragujevcu se vojska etablira na jedan bolji način nego što je to bilo proteklih godina. Ostajete pri tome da je 700 radnika tehnološki višak u namensku? Nije pitanje da li ja ostajem, ja nisam ni radio procenu. Ljudi koji su eksperti s aspekta fabrika, s jedne strane i za tržište su procenili da postoji određeni višak, ali trudimo se da taj višak
se ne otpušta na način kao što je to rađeno nekih ranijih godina, već da se prave socijalni programi i mislim da ono što je još važnije, to je da se fabrika podmladi, jer u ovoj strukturi fabrika će pre ili kasnije naići na jako težak period. Odbrambena industrija u svetu je u velikoj krizi, jako ima sukoba i žarišta, velika je, da kažem, ekonomska kriza i besparica i svi budžeti Ministarstva odbrane širom sveta su smanjeni u odnosu na ranije godine i moramo se prilagoditi toj činjenici koja diktira tempo i naših fabrika odbrane industrije. Pa novo vozilo bi trebalo da bude kombinovano vozilo koje bi otprilike ličilo i na džip i na vozilo koje ima mogućnost da nosi teret. Cena bi trebala da bude kao cena jednog Defender džipa koji se koristi u Ministarstvu obrane i cela ideja jeste da novčana sredstva koje imamo ne trošimo na strane proizvode već na domaće. Razvija se sa Zastava kamionima i Vojno-tehničkim institutom i verujem da će naći kupca ne samo u Ministarstvu obrane, već i u Ministarstvu unutrašnjih poslova, u Srbija šumama, u sektoru za vanredne situacije i sličnim kompanijama kojima su neophodna terenska vozila. Na koji način će li država stati za proizvodnje tog vozila? Država je već stala, mi smo već određena sredstva dali da se razvije prototip, a nakon toga mi smo sigurni kupac, tako da ukoliko imate kupca, ne postoji niko ko ne bi želeo da pravi fabriku i da pravi proizvod. Jel možemo da znamo koje sredstvo je država dala? Pa za prvi prototip, cela sva sredstva koja su bila neophodna. Između kamera. Okej. Bogdan Ristić iz Kragujevca. Da, ovo je prvi put da učestvujem, konkurencija je bila izvanredna. Naravno da sam očekivao pobedu negde potajno u sebi, to je ono zbog čega sam se prijavio, došao sam da bih pobedio. Drago mi je da je isto mišljenje imala i publika i stručni žiri, tako da sve u svemu, globalno, to je ono zbog čega sam došao, pobeda. Da, tema je odlična. Ovom temom sam se ja bavio već godinama. Kada god pričam sa mojim vršnjacima, kada pričam sa ljudima u svojoj okolini, govorim da je to osnovna poruka, da moramo da menjamo sebe, da je reforma duboko u nama. I onda kada sam video da je naziv besede, to je tema besede za ovu godinu, upravo ova, onda sam se pronašao i rekao da moram da učestvujem danas i da kažem ono što već dugo mislim. Pripremili besede, sam tekst. Čim si završio ove saznanje? Ja vas kao glumca pitam koliko je negde važno za one koji se bave besedom da budu talentovani za glumati kao... Ne znam za glumu, ali moraju da imaju taj dodatnu harizmu da kad saopštavaju to da ih ljudi čuju. Jer nije važno samo saopštiti, ako možete samo da saopštite, pa to možete i napišete, pošaljete. Ali oni moraju da imaju taj dodatak i oni imaju, svih desetora su imali, meni večeras. Bilo izuzetno prijatno da ovo slušam, a mislim i jako važno. Jeste prepoznali možda nekomu izdajnica, ne govorimo o pobjedniku, bilo kome od ovoga? Ima, vidi se tu, ima jedan koji je sigurno komičan. Baš me zasmio onako, ali... Naravno, da li će neko biti glumac ili neće, to... Vrlo ozbiljno, kompleksno i teško pitanje.